U priči Zorana Petrovića iz sela Sokolići mogu da se prepoznaju mnogi poljoprivrednici u Srbiji. Ovo gazdinstvo vode sin i ostarela majka, boreći se svakog dana da ne napuste proizvodnju. Mesta za male stočare koji imaju ispod 20 grla uskoro neće biti nigde, jer njihova proizvodnja nije rentabilna. Bez zadruge i udruživanja mala domaćinstva postaju nevidljiva i beznačajna. Nema mesta za ulaganja, kao ni potencijala da se usvoje neka nova znanja i unapredi proizvodnja. Država nema strategiju, a tržišna utakmica postaje sve surovija, ostavljajući prostora isključivo za velike farme. Zoran sve obavlja sam, a samo je pitanje trenutka do kada će moći i kako će dalje. Ja se bavim mlečnim govedarstvom, u štali imam šest krava, muzara i tri junice, steone, nadam se. Koliko proizvedete mleka? Pa mesečno od 2 do 3.000 litara. Zoran obrađuje više od 15 hektara zemlje. Prošla godina je bila sušna, pa su neke kulture znatno podbacile sa rodom. Hrane za stoku uglavnom ima dovoljno, pa će zima proći bez dokupljivanja i dodatnih troškova. Prethodna godina je bila prilično, bila je sušna i problematična, ali imalo je, mislim, ipak roda nekog žita. Pogotovo strnina je bila solidna, kukuruz je malo podbacio do suše. Da. Prosečne prinose imali? Pa pšenica oko 4 tone, ječam isto tako, a kukuruz možda 3 tone po hektaru. Subvencije države su od presudnog značaja za opstanak stočarske proizvodnje. Nove cene mleka, premije i isplata po grlu omogućavaju preživljavanje. Zoran se nada da će mu zaostala dugovanja biti ubrzo isplaćena kako bi mogao da obezbedi minimum uslova za svoja grla. Nažalost, prizor koji zatičemo na ovoj farmi je svakodnevica našeg sela. Staje su niske, mračne, neprovetrene i skučene, pa ne treba dovoditi u pitanje ni lošu mlečnost. Podsticaj pomaže, ali nedovoljno da bi se napravili malo bolji objekti. Cena od 70 dinara po litri mogla bi da dovede do poslovanja u plusu i zarade od koje bi moglo da se ulaže u nove investicije. Dosta je dobra. Mislim, 25.000 po grlu za krave i premija je 15 dinara po litru. Mada nisu isplatili za drugi i treći kvartal premiju za mleko. Doduše i za krave nisu isplatili još ove godine. Ali nadam se da će uskoro da isplate. Rentabilna je 70 dinara možda da bude cena mleka. Mada trenutno nama plaćaju 55 dinara. To je to. Jel sa tom cenom možete da poslujete u plusu, da imate zaradu? Pa, pozitivna nula, reklo bi se, kako se kaže. Da ne odem u minus samo. Za pasivne krajeve i mala domaćinstva poput ovog, postojanje zadruge je od presudnog značaja. U selu Sokolići ona postoji, pa meštani polako počinju da se okupljaju oko zajedničkih interesa. Nedostatak radne snage je samo još jedan od razloga da poljoprivrednici udruže svoje resurse i stvore bolje uslove za poslovanje. Za sada još je to u povoju, ja mislim da će, ali nadam se da će biti to dobro. Mislim da će da bude solidno. Zato što je radna snaga je mnogo u selu, nema je. I onda kad se više njih nas udruži, mnogo lakše radimo i obavljamo posao. Zoran kaže da neće proširivati postojeće kapacitete za proizvodnju mleka. Također, on nije preterano optimističan kad je reč o poljoprivredi i opstanku na selu. Dosta je loša, mogu vam reći. Mnogo malo nas se bavi mlečnim govedarstvom, mnogi su odustali, tako, vjerojatno nemaju računa i... Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.